Dobroveče. Obično bi u uvodu emisije pokušala da vam skrenem pažnju na događaje koje ste možda primetili ili koji su vam možda promakli, smatrajući da je važno da budete svesni da su se oni desili. Večeras je drugačija situacija. Sve što bih pomenula su više malo u odnosu na ono što se dešava u Ukrajini. Verujem da ne postoji zemlja na svetu koje vesti ne počinju sa izveštajima o vojnim konfliktima u Ukrajini. Koliko god bili blizu ili daleko od Ukrajine, ono što se tamo dešava sigurno će imati uticaj na život svakog od nas. Politička situacija se dodatno komplikuje. To će se neminovno odraziti na ekonomiju, a ako ste zaboravili, sve se to dešava dok je planeta suočena sa pandemijom koronavirusa. Kada stvari odu predaleko, gubi se svaka kontrola i u velikoj meri postaje relevantno kako smo došli u situaciju u kojoj se nalazimo. Večeras pokušat ću u razgovoru sa svojim gostima da dođem do odgovora šta su posledice onoga što se u Ukrajini dešava. Moj prvi gost je njegova ekscelencija, ambasador Ruske federacije u Srbiji, Aleksandar Bocan-Harčenko. U drugom delu emisije razgovarat ću s ambasadorom Ukrajine, Aleksandrom Aleksandrovićem, a zatim i sa Nikolom Lunićem iz Saveta za strateške politike i Slobodanom Samardžićem, profesorom Fakulteta političkih nauka. Dobrodošli. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews. Drago mi je. Vaša ekscelencija, evo, na početku da vas pitam, da li ulaskom vojske u Kijev Rusija završila vojne intervencije ili će se to nastaviti i narednih dana? Pre svega, ovo ni u kojem smislu nije vojna intervencija. Ovo je specijalna vojna operacija za zaštitu Луганська і Донецька, односно Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки, які є незалежні держави, САДА, і Росія, як ви знаєте, їх признає. Данас, ютро, наш міністр іноземних послів мав розговор з представницями, міністрами іноземних послів ОВД дві держави. I ovo vojna, specijalna vojna operacija, da ponovim još jednom, pre svega za zaštitu ovih republika i naroda ovih republika koji su živjeli, ako uopšte moguće da kažem živjeli u takvim uslovima pod kojima oni su bili 8 godina, a u stvari u situaciji stalnih bombardovanja živjeli su i uglavnom po podrumima. I deca, i žene, i u situaciji stvarnog genocida koji je sada potvrđen, potpuno je potvrđen, ima i dokaze, i slika, i tužilaštvo Rusije počelo istraživanje još ranije i sada mi imamo dokaze. A koje dokaze? Dakle, samo na trenutak. I predsjednik Putin je izjavio da Rusija ne želi da okupira Ukrajinu, ali želi ovo sada što ste vi rekli da zaštiti ljude koji su 8 godina, koji žive pod terorom od strane vlasti u Kijevu. O kakvom teroru je reč? Na osnovu kojih dokaza vi to tvrdite? Bombardovanje stalno, skoro svakodnevno bombardovanje, uništavanje civila, bombardovanje koje se traje i sada, jer u mnogome, uglavnom, takozvane nacionalne ili, da kažem pravu reč, nacionalističke bataljone, jedinice, oni nastavljaju, odgovarajući na vojne akcije i ofanzivu Narodne milicije Luganska i Donetska, oni odgovaraju na onaj svoj poznati njima, verovatno samo taj način vojnih akcija oni znaju i poznat njima, oni nastavljaju bombardovanje vojnih civilnih objekata, škole, danas bilo bombardovanje škole, ubijene civile. Opet traje se ono što bilo u toku 8 godina. Naravno, zaštite je bilo strpljenje i Rusije i ovi ljudi imali strpljenje 8 godina. Patili su. Rusija tražila i jako željela političko, mirno i rešenje diplomatskim sredstvima, kako se kaže, ali sve uzalud. Kijev i ona vlast, da kažemo ovako, i radi se samo o krugovima i o vlasti koji su došli
u Kijev na čelo kao rezultat državnog udara. Ali zašto su ruske snage danas ušle u Kijev? Ja, što se tiče vojnih informacija i informacija odnosno ситуации, войны ситуации в Украине, я стварно знам некие ствари, jer я читам и узимам само оно, что дае и о чему информише Министерство отбраны Руси. И препоручуем и вам, и вама, и свакоме. Ютрус я сам разговаривал с Танюгом Исту, и за сваки медии препоручуем, да узимую самой информации Министерства отбраны Руси и Иронису поуздане, них немому них више, але они поуздане, да и, наравно, пуно тога немогуче, али да да и за явность у такой ситуации, але что я желим да нагласим сада. Наша делатность в области информации, односно развоя военной операции, ona se razlikuje, kao što znate, ja verujem, od toga što NATO je radilo kada oni ko predstavljali ko neki šovu. Dobro, dobro, ali evo kad kažete, vi se pozivate na informacije Ruskog ministarstva odbrane. Da, nisam čitao informacije. Evo ja ću da vam kažem, Rusko ministarstvo odbrane je saopštilo da su snage preuzele kontrolu nad aerodromom Gostomelj. Ministarstvo tvrdi da je ubijeno 200 pripadnika ukrajinskih specijalnih snaga. Što se tiče aerodroma jeste, aerodrom nije Kijev. Što Kijeva se tiče, bombardovanje Kijeva nije bilo. Nismo i naoružene snage Rusije nisu bombardovali. Ovo je tačno po uzdanoj informaciji Kijev. A to je predgrađe Kijeva? Ovo je blizu Kijeva, naravno. Ovo je blizu Kijeva. Cilj vojne operacije. Ona je vezana, ja sam navio jedan od najvažnijih razloga zaštite ljudi u Donbasu, Donetsku i Lugansku, ali, ja se izvinjavam, dozvolite da ja kažem do kraja šta želim, još jedan cilj koji je potpuno i direktno vezan za sigurnost, bezbednost i nacionalni interes Rusije. Ovo de нацификация и демилитаризация Украины. И я мислим, овој циљ биће постигнут и устворен. Хајде ми сад ово реците. Я би одговорил вама на тај начин за сада. Како је данас Украина претња по Русију? Дакле, то је теза коју веома често чујемо. Некако логично се поставља питање, ако је неко толико слабији од Русије, da li onda po Rusiji uopšte može da bude pretnja? Zar to u najmanju ruku nije kontradiktorno? Ta ova grupa ljudi, da kažemo ovako, ako mogu, koji je preuzeli vlast na taj način državnog udara u Kijevu, oni samo marionete u rukama snaga izvan Ukrajine. I cilj ovih snaga, zapadnih snaga, da Ukrajina se pretvori u, tako da kažem, anti-Rusiju. I cilj njima uopšte nije stalo do Ukrajine, ukrajinskog naroda ili bilo koga ko žive na ovom prostoru, a njima zanimljiva Ukrajina samo u cilju da imaju teren za stalnu pretnju i potkopavanje sigurnosti Rusije. Ovo je širenje NATO, o čemu mi smo pričali dugo, na ovaj, tako da kažem, dolazak NATO nenaglašen, nezvanično, ali stvarno su došli. Ali vaša ekscelencija... Nagomilanje oružje počelo odavde. Može li Ukrajina sama da odluči da li želi u NATO ili ne? Naš predsjednik i ministar inostranih poslova više puta, mi smo sada, predsjednik Rusije Putin, iskoristio
vojnu opciju specijalne vojne operacije kao zadnju opciju. Za nas ovo nije praznik, nismo srećni od toga da mi smo bili iznuđeni, primorali su nas da mi koristimo samo ovu opciju, imajući na umu interes sve to o čemu mi smo pričali, uključujući i temeljni interes sigurnosti Rusije. Pre toga Rusija napravila reč više ne upisuje koliko napora i strajnih napora mi smo napravili u cilju politiku diplomatskog rešenja, uključujući i razgovore, početak razgovora. Mi smo tražili ozbiljan razgovor sa Sjedinjenim američkim državama i NATO, odnosno neširenje garancije bezbednosti. I tada mi smo objašnjavali još više puta, a počeli objašnjavati i sa nama i razumijevanje je bilo u 1997. godini i kasnije, da sa jedne strane, naravno, postoje eventualno mogućnost da neka zemlja zatraže učlanjivanje u NATO. Sa druge strane, tako se piše u Vašingtonskom ugovoru, da ako takav zahtev postoje, NATO i zemlje NATO mogu razmotriti ovo rešenje, uzimajući u obzir da li je zemlja spremna za članstvo u NATO i da li ovo učlanjivanje ne ide na štetu bezbednosti. To je to. Zbog toga došlo do formulacije koja je zajedničko prihvaćena još u 1997. godini. Formulacija od dva dela. Mogućnost učlanjivanja, ali ovo da ne bi bilo štetno za sigurnost i bezbednost drugih. Pa dobro, ali sad se opet vraćamo. Dakle, Ukrajina je nezavisna država. Ima međunarodno priznate granice. Rusija je priznala Ukrajinu nakon raspada Sovjetskog saveza. Dakle, zato vas pitam. Dakle, Ukrajina može sama da odluči da li nešto želi ili ne. Sada mi razgovaramo sada i s obzirom na ono što uradili čelnici Ukrajine od 2014. godine, sada mi priznajemo još dve republike, odnosno nezavisne države, Donjecka i Luganska. Je li Rusija spremna za rat većih razmera? Ovo nije naš izbor. Naravno, mi ne želimo nikakvog rata, ne malih, ne većih razmera, nikakve. I tražili. Rusija je bila najistrajnije zemlje u 8 godina koje tražila političko rešenje i ispunjavanje minskih ugovora, iako nije strana ovog ugovora, ali mi smo naravno tražili, Kijev nije napravio ništa, uopšte ništa u smislu implementacije ovih ugovora. I njima nije stalo, i njima nije cilj bila ispunjavanje ovih ugovora. Na početku oni su koristili ovo kao paravan, bez broj nekih sastanka, bez sadržaja od strane predstavnika Kijeva, bez ikakvog sadržaja. A posle toga oni zvanično rekli i zvanično otvoreno, javno rekli da njim ovo ne odgovara, štetno, i počeli pripreme sve obuhvatne, oslanjajući se na podršku NATO i ono oružje koje oni nagomilili tamo, za vojnu akciju u Donjecku i Lugansku, da verovatno da završe taj genocid potpuno. Predsjednica Rusije... I unište sve rusko što postoji, i jezik, kulturu, tradiciju i sve drugo, a ovo postoji i ovo je neotuđivo delo sveobuhvatne ukrajinske kulture i tradicije. I kada predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen kaže da je Putin, odnosno da je Rusija vratila rat u Evropu, šta vi kažete? Pre svega meni, stvarno za meni, ja sam ko učesnik i svih diplomatskih napora u cilju regulisanja krize i kriza u bivšoj Jugoslaviji i sva znam
mogu, ako bismo imali nedelju dana tu razgovor ovde u ovoj studiji, mi bismo mogli svaki dan uoči agresiji NATO 1999. godine i ja bih ispričao svaki dan, dešavanje za svaki dan i ponašanje zapadnih zemalja i NATO tada. I ako oni smatraju da агресија у 99. год не е бил рад, ово е за мене уопште, па не могу да пронаѓем српску реч, оно пристојно, кое могуќе у студии Евроньюз да проговорим, веројатно не знам, а можда и таква реч не постоје, али ово е веома чудно. Али постоје, понекад луѓе, постоје нека, знаете, понекад нешто постоје, кад луѓе заборавлеја odmah ono što je bilo juče. I ovo je... Što znači šta? Dakle, da je Srbija bila prva zemlja žrtva gde je bilo kršenje međunarodnog prava, tada 99. godine? Tada je bilo potpuno direktno kršenje međunarodnog prava. Sada ne. Ali kada ruski ambasador pri OEPS-u, Aleksandar Lukašević... Uopšte ni jedne tačke nikakvih podudarnosti i ja pozivam svih. Jutro smo pričali i sa Tanjugom, još sa nekima, jer puno sam, jer neki pokušaje upoređivanje, jeste? Postoje, ali ovo nije istina. Ali hajde ovo da vas pitam. Od udarnosti nikakve nema, uopšte ne postoji. Pa ne postoji. Znate zašto ne postoji? Zato što su tada bombardovali, NATO je bombardovao Beograd. Dakle, to bi se trebalo sada NATO da bombarduje, recimo, Moskvu. Je li to tako? To je se desilo nama 99. godine. Što se tiče učešće i, da ne govorim o tome, što se tiče učešće i nekog ulaska sada spoljnih snaga, Putin u svojoj izjavi preko prekjuče otvoreno rekao da biće takav odgovor kojeg nije bilo nikada još u istoriji. Ali samo da vam... Ovo je, ja mislim, što se tiče ove teme, na onome mi zatvaramo. Što se tiče učešća NATO, ja mislim, njima i svima ovo razumljivo. Što se tiče sprovođenja organizacije i ostvarivanja vojne operacije, tada vi znate bolje od meni, verovatno, živeći ovde, da bombardovanje prestonice bombardovana krstarićim raketama pa svom snagom modernom koje postoje. Što se tiče ovih veoma tačnih udara, ovo je priča za dodatnu diskusiju, nije ono bilo, nije bilo istina. I promašaj, i bilo udara za civilne objekte, poginulo ih puno. I ovo se zna i mi smo bili, ja kad sam došao, bio u muzeju agresije NATO, tamo se vidi sve što se dešava. Posljedice, kao vi znate odlično, uključujući za zdravlje celog srpskog naroda. I sada osetljivo. Da, i sada ruski ambasador pri OEPS-u Aleksandru Lukaševiću, on je upitao gde su bili zagovornici zajedničkih vrednosti OEPS-a tokom bombardovanja Savezne republike Jugoslavije. I sad to je objavljeno na Twitteru, misija Rusije pri OEPS-u, gde ponovo pitamo isto pitanje koje je dugo godina ostalo bez odgovora. Gde su bili zagovornici zajedničkih vrednosti, principa i normi OEPS-a kada je koalicija država članica NATO 99. izvršila monstruozna bombardovanja bivše Jugoslavije? Dakle, sad mi vi recite, dakle, i vi to pominjate. Šta je poenta ove paralele? Paralele, dakle, između ovoga što se danas dešava i bombardovanja 99. godine. Ovo je samo pitanje gde su bili, a gde su bili stvarno? Gde su bili? Ovo je onaj, pa ranije smo govorili o duplim standardima, sad višestruki standard postoji za svaku situaciju. Novo pravilo izmišljeno, ali ovo nije upoređivanje situacije. Ja ponavljam još jednom, nikakva spona, veza, sličnost uopšte ne postoje. Ovo je jasno, potpuno. Ali pa pravo za takvo pitanje, naravno, i svak, u svakom slučaju u Rusiji, se pita gde su bili. A stvarno, gde su bili?
Kako bi se odrazilo na odnose Rusije i Srbije ukoliko bi Srbija, recimo, stala na stranu Evropske unije i uvela sankcije Rusiji? Ja stvarno vam kažem da nisam očekivao takvo pitanje, jer ovo pitanje izvan okvira nekih, ja se izvinjavam, nekih pitanja koje su za ozbiljan odgovor. I ja ću odgovoriti na ovo pitanje, ali na ozbiljan način. Jer način, u svakom slučaju, za nas u дипломатии не постоли, что бы было, ако бы было. Мы имам Сербию, имам председник Сербии, имам став Сербии, политика Сербии, долго трае она, кое водит председник Вучич, влада, и кое утемелена на, пресвега на принципу чувания и ячения национальных интересов Сербии, сбок того, что се тиче каку страну заузима, кога поддржи, и я мислим, пре свега Србија. Ми правимо, ми не тражимо, нисам я не питао, стварно, нисам вама да кажем отворено. Без обзира да ово је неки дел нашег дипломатске активности, кој ван јавности и домете, и пажње јавности, али ту вама да кажем, нисмо не питали никога у току ових дана, нисмо ништа не тражили и не питали, шта, кои став, ви морате, нисмо. Ми правимо, наравно, за нас, за мене, као амбасадар овде у Београду, сада најважнија ствар, а ово је најважнија ствар, став Срби, али ми мислимо и смо убеђени да ми можемо без никаких питанья на адресу руководства Сербии, да не говорим о неком притиску, ово обште не долази обзир, мы можем да правим заключок на основу нашей долгорочной сарадни, а пре свега диалога понашания и односа измеѓу два председника, председника Путина и председника Вучича, ниховог регуларног, сталног, дубоког, поверливог диалога, ми правимо заклјучки и ми смо, нема ни сумње у глави да Србија у свом ставу, у својој политици ових дана, неделя и далје, она ће иће својим путом на темелју свог српског националног интереса и, као и ранје, што даће нам могућност да задали развој наше сарадње у свим сферама. Добар одговор. Ако Србија успе у наредном периоду да не уведе санкције Русији, да ли ће Србија бити једина земља у Европи која ће показати такав став према Русији? Што Србији се тиће, ја могу. Зашто за Европу и не знам. За целу Европу не знам. Ali će izgleda Srbija jedina koja zaista neće uvesti vama sankcije. Je li uopšte moguće, evo pomenuli ste... Onda Srbije biće zemlje u Evropi koje najozbiljnije poštuje svoj nacionalni interes. Onda u ovom slučaju. Ja ne isključujem da jeste takva situacija moguće. Bez obzira na da... Nije sva Evropa članica NATO. Koliko je uopšte moguće, i evo pomenuli ste i duboko prijateljstvo između predsednika Putina i predsednika Srbije Aleksandra Vučića, je li uopšte moguće i da predsednik Srbije Aleksandar Vučić izdrži sve te pritiske koje će nakon toga uslediti? Pa, ja, ukoliko ja razumijem i na osnovu svojih razgovora sa predsednikom Vučićem, он пре свега, па зато и председник јесте, да он мисли пре свега на свој народ. Јер он е забран од страна народа. Нему су пружили поверење. И он мисли на свој народ. И он, у овом случају, ово није мој заклјучак, без обзира да и за нас позната бројка, али он је споменио. Споменио оно
ono prevladajuću većinu Srba u Srbiji koji ne bi podržali, a koji podržavaju Rusiju, ne bi podržali neke mere protiv Rusije, da ne govorimo o sankcijama i kojima ovo na osnovu mojih razgovora sa običnim ljudima, kojima je stalo, koji ne samo slušaju ono što kaže ono na brzaka, što se čuje neka izjava iz Evropske unije, da ovo je lošo, polazite od toga da ovo je neprihvatljivo, prihvatljivo, Rusija je loša, Rusija je neprijatelj. Ne, koji sami razmišljaju, koji su sposobni da prave svoje zaključke i koji stvarno, jer puno sada dolazi i pisama, i molbi, i pitanja u ambasadu, nas pitaju na ulicama, tražeće objašnjenje pojedinosti, zašto i mi osjećamo razumijevanje onoga što se dešava i naših akcija, naše vojne akcije i da smo bili primorani. Da na kraju krajeva uključimo onu vojnu opciju. Imamo još 3 minuta za razgovor. Moram i ovo da vas pitam. Interesuje me vaše mišljenje o oštrim sankcijama koje najavljuju iz Evropske unije i Sjedinjenih američkih država. Dakle, kakav odgovor će Rusija imati? I mi smo, zbog toga pričamo, realni smo ljudi i mi sa vama pričamo u okviru realnosti. Ja sam počeo od toga da nismo srećni, a suprotno tome, tužno je da korišćena vojna opcija i vodi se vojna operacija tamo, ali i sankcije, naravno, ovo je šteta. Koliko će štete naneti Rusiji ove sankcije? Pa sada nemoguće i niko neće reći u brojkama, ali štetno. Ja želim da, s obzirom na 3 minute, da izdvojim 2 stvari koje je veoma važne za Euronews. Da ove sankcije, pa naravno šteta za Rusiju, ali ako pogledamo ozbiljno, ovo je šteta za celu ekonomiju i industriju i socijalnu sferu u Evropi u celini. I ja tu i ne mislim na odgovore od strane Rusije, pa naravno bit će i odgovora kao u 2014. godine. Ovo je apsolutno jasno, da sve je uravnoteženo, ali i same sankcije od strane Zapada i Evropske unije, Sjedinjenih američkih država, oni štetne i po njih. Znate, kao metak u svoju nogu. Jer toliko sada sve živimo u globalnoj ekonomiji, sve je prisno uzajemno povezano, da nešto nismo u 19. stoljeću, kad izdvojena zemlja živi, nemoguće Rusiju sada baciti izvan globalne ekonomije, a mi i nećemo. A što se tiče našeg preživljavanja, preživit ćemo. I ja mislim, ne samo preživit ćemo na neki način, a bit će sve dostojanstveno. U toku više godina, a uglavnom od 14. godine, Rusija, ekonomija Rusije se naučila da živi, da se uslanja na svoje mogućnosti i tehnologije, i industrijske, i svake, uključujući i poljoprivredu i hranu, a da ne govorimo o resursima kojima Rusija raspolaže u punom kapacitetu. I predsjednik, ovo za našeg predsjednika je jedna od najvažnijih zadataka ekonomije i socijalne sfere. Juče imao ozbiljan razgovor sa predstavnicama i vlade i poslovnim ljudima. I ja mislim, tu postoje. A najvažnije, od strane, za Euronews veoma važno, da od strane poslovnih ljudi i onog biznes-društva potpuno razumevanje postoje. Za Euronews ovo važno. Dobro. Šta je izlaz iz ove situacije? Mislim da je to najvažnije. Dakle, postoji li mogućnost da prestane ovo što se sada dešava i da se vratimo pregovorima? Teško reći, jer tu više pitanja postoje. Ja nisam, za meni nije umiljen uopšte odgovor kao na pitanje kao pitanje u susret. Ali u ovom slučaju
я кажем неколико једно питање са ким да се разговара, јер што је било што се тиће могућности уговора, Мински уговор пре свега, он је сахранен Киевом од стране Киева. Забуравлен, сахранен и све. Шта дале? И ту, па сада нека мала група, наш председник је рекао ових нациста и другираних људи пустој, па ја не знам, али могуће, дали они... И још они вопште не примају никакво решење. Ако примају ово само... бацају неки речи у ваздух, јер њима управљају изван. Наша циљ, ја се извинјавам, могу, наша циљ да се заврше, да се обуставје управљање Украином изван. Хвала много. То је тачка задња, али најважнија. Хвала много што сте говорили за Euronews. Ми идемо на кратку паузу, онда настављамо далје. Nastavljamo razgovor. Moj naredni sagovornik je njegova ekscelencija, ambasador Ukrajine u Srbiji, Aleksandar Aleksandrović. Dobroveče i hvala vam što govorite za Euronews. Naravno. Pa, hajde, evo odmah na početku da vas pitam, krenula bih od onoga što smo mogli večeras da čujemo, a to su zaključci Saveta za nacionalnu bezbednost. Dakle, mogli smo da čujemo i predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je rekao da Srbija poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine, ali nećemo uvoditi sankcije Rusiji. Dakle, da li je za Ukrajinu ovakva reakcija Srbije prihvatljiva? Pre nego što odgovorim na ovo pitanje, želeo bih vrlo kratko da citiram nekoliko rečenica iz izjave Vrhovne rade Ukrajine, to znači parlamenta Ukrajine, o agresivnim akcijama NATO-a protiv Savezne Republike Jugoslavije od 24. marta 1999. godine. Vrhovna rada Ukrajine ovakve akcije NATO-a posmatra kao agresiju na suverenu državu. NATO je grubo prekršio ne samo međunarodno-pravne norme i opšte prihvaćanje norme ljudskog morala. Vrhovna rada Ukrajine zahteva od rukovodstva NATO-a i sada da se odreknu upotrebe vojne sile za rešavanje problema Kosova koja spada u unutrašnje poslove Savezne Republike Jugoslavije. Poziva svetsku zajednicu da ulože sve napore da zaustavi pokušaj upotrebe oružja od strane NATO-a na Balkanu. I tako dalje u istom smislu. Dakle, naravno da važno je za Ukrajinu da današnja odluka predsednika i vlade Srbije smatra pogrešnim kršenje teritorijalne celovitosti bilo koje zemlje, uključujući Ukrajinu. Važno je za nas da Srbija podržava suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine, kao i Ukrajina podržava suverenitet i teritorijalni integritet Srbije, uključujući Kosovo. I ja mislim da u narednim danima i možda nedeljima moj najvažniji posao će biti zajedno sa vladom Srbije da dobijemo verovatno neku humanitarnu pomoć Ukrajini. Mi tražimo različite vrste pomoći, ali ja mislim da šta se tiče humanitarne pomoći ovde mogli bismo da jako sarađujemo. Naprimjer, šta se tiče primanja eventualnih izbeglica, ovakvih još nemamo mnogo i ljudi sada beže iz centra Ukrajine u zapadnu Ukrajinu ili u susedne države, Poljsku, Češku, Slovačku, Mađarsku. A šta se dešava u Kijevu? Dakle, kako se ponašaju ruske snage nakon što su ušle u glavni... Pa, situacija menja se svaki sat. Nažalost, nisam čuo tek izjavu ruskog ambasadora u Srbiji sada, ali ja mislim da ako bi porodica gospodina Bosan Hačinka trenutno nalazila se u Ukrajini, njegova priča bi bila verovatno malo drugačija. Deo moje porodice, uključujući moju majku, su sada u Ukrajini, uključujući i u Kijevu. I danas skoro svaki sat beže u podrum ili u skloništa za bombardovanje. Važno je to što Rusija je počela da namerno gađa puca u civilne objekte. Oni su već pucali i vrtić, i školu.
i univerzitet i vozila hitne pomoći. To sam već jednom rekao danas na drugoj emisiji da Rusija čini sad u Ukrajini što je ona činila u Siriji. Tamo cilj ubijanja civila je bila da podstiče talase migranata u Evropu, a ovdje u Ukrajini cilj Rusima jeste da seje paniku između Ukrajincima. Dakle, mi živimo pod raketama svaki dan i to je verovatno neka vrsta poruka from Russia with love, iz Rusije sa ljubavlju bratskom ukrajinskom narodu. Ali kada to kažete, evo ja ću vas pitati ono što sam pitala i ambasadora Rusije u Beogradu, gde je predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin rekao da zapravo cilj Rusije nije da okupira Ukrajinu, već da spasi živote građana koji žive pod okupacijom zapravo od strane vlasti Kijeva već 8 godina. Dakle, kako vi odgovarate na te optužbe? Želim da još jednom citiram sa web stranice Ruske ambasade u Beogradu u jednom saopštenju od 18. februara, to znači 6 dana pre početka ove velike invazije. Ovde piše: uvek smo se zalagali i dalje ćemo se zalagati za put diplomatije. Kako je u više navrata naglašavao predsjednik Vladimir Putin, Rusija će nastaviti sa posredovanjem u kontakt grupi u normandijskom formatu, a mitska ruska invazija u Ukrajini to je medijska histerija. To je rekala ruska ambasada u Beogradu pre 6 dana, 6 dana pre početka ovog rata. Dakle, uvek kažem, ne slušajte šta kaže Putin, ne slušajte šta kaže Rusija, ali gledajte šta radi Rusija. Rusija kaže da svi njoj prete, ali od kraja Drugog svjetskog rata, prvo Sovjetski savez, a sada Ruska federacija, nikad nisu bili pod i kakvim udarom bilo koje strane zemlje. Nijedna čizma stranog vojnika nije bila na teritoriji Ruske federacije, ali Rusija uvek ratuje na tuđim teritorijama. Kaže da svi njoj prete, ali ratuje na tuđoj teritoriji. Ali također, evo i ambasador Rusije rekao da je Minski ugovor sahranjen od strane Kijeva. Koji ugovor? Minski. Pa Minski ugovor je ubijen baš ovom novom agresijom Ruske federacije. I Rusija i predsjednik Putin je također to rekao. I Lavrov je to rekao. Ukrajina je uvek spremna za diplomatiju. Postoji poznata poslovica da dok diplomate govore, puške čute. Ali sada kad imamo i puške, i rakete, i mine, i druge projektile u nebu i na zemlji Ukrajine, o kakvoj diplomatiji možemo da pričamo? Ali predsjednik Ukrajine, Vladimir Zelenski, on je izjavio da se Ukrajina sama brani, dakle, dok Sjedinjene Američke Države gledaju iz daljine. Da li je Ukrajina očekivala pomoć u slučaju napada od strane Rusije? Naši partneri, i to nije samo Zapad, su nam časno rekli od samog početka da oni neće moći da nama pomognu sa vojskom u Ukrajini. Nažalost, mi bismo hteli to. Ali oni su nama pomagali naoružanjem, naravno, finansijska pomoć, humanitarna pomoć, municije i tako dalje. A jeste li očekivali da će NATO vojno intervenisati? Pa ne, zato što NATO je jasno reklo da neće intervenisati, nažalost. Znate što me zanima? Dakle, šta je onda bio plan Ukrajine i vaših saveznika u slučaju da dođe do vojne intervencije? Pa da sami se branimo. Pa ne možemo da spustimo ruke. Nemamo drugog izbora, jednostavno. Ali znate šta, do sad ruska vojska nije zauzela ni jedan veliki grad. Kažu da ruska vojska je već u centru Kijeva. Posle, 10 km od Kijeva, sada 50 km od Kijeva. Pa to znači da situacija se popoljšava, da mi izbacimo Rusiju. Ali znate što mi nije jasno? Dakle, vi niste očekivali vojnu intervenciju od strane NATO-a. Oni su vama rekli, mi možemo vama verbalno da pomognemo, da uvedemo sankcije, da osudimo to. Sankcije, oružje i financije, da. Oružje i financije.
I vi zaista ste verovali u to da možete sami da se branite. Dakle, kakvi su vam to saveznici ako neće da vam pomognu vojno? Ne, ali to zvuči kao da Ukrajina je napala Rusiju. Da Amerika nama je rekla da nećemo vama pomoći Ukrajincima, a Ukrajinci ovakvi glupi da napali Rusiju. Tako to zvuči prema taj logici, ali to nije tako. Svima je jasno da Rusija je napala Ukrajinu. Dakle, hoćemo mi to, nećemo, imamo oružje, nemamo. I vaši prijatelji neće da vam pomognu. Dakle, ostavili su vas sami. Oni pomažu ukoliko to je moguće. Naravno da mi bismo hteli da dobijemo više. I zato predsednik Zelenski je sad rekao da Zapad i druge partneri mogu barem da zatvore nebo iznad Ukrajine. To znači da bi ruske letelice, avione, helikopteri, rakete ne bi ušli u vazdušni prostranstvo Ukrajine. I čuli smo tek od američke strane da oni će isporučiti i protivvazdušnu odbranu Ukrajine, mislim, u nekom tehničkom smislu. Ne znam još detalje te izjave. Na početku razgovora, evo, pročitali ste i tu reakciju, dakle, kako ste vi reagovali kada smo mi bili u sličnoj situaciji, dakle, 99. godine. Jesu li vaši partneri otvorili Pandorinu kutiju tada? Dakle, tada, o tome sam razgovarala i sa ambasadorom Rusije u Srbiji, dakle, Srbija koja je bila prva žrtva, dakle, kršenja međunarodnog prava, povrede teritorijalnog integriteta i suvereniteta zemlje, bombardovanje glavni grad Srbije. Zašto Zapad ne bombarduje Moskvu kao što su bombardovali Beograd? Pa i zašto Moskva ne bombarduje Zapad, ako ona mrzi Zapad, ali bombarduje Ukrajinu? Ali upravo ste u tom smislu da pre 23 godina to je bilo kršenje, stvarno 100% kršenje međunarodnog prava bez odluke Saveta bezbednosti i zato se tako i izjavila Ukrajina. Sa druge strane, pa Rusija ne može koristiti to kao povod ili uslov, ajde da Amerika je bombardovala Srbiju, to znači da Rusija ima pravo da bombarduje Ukrajinu. Pa gde je tu Ukrajina uopšte? Ne, ja ne pitam za Rusiju, ja mislim na Zapad i na NATO kao što je NATO nas bombardovao. Dakle, to znači da se ne radi ovde više o principima, već se radi o sili. Da. Slažem se potpuno. Tada je bila zapadna strana kriva za to bombardovanje, ali sada nije Zapad kriv za bombardovanje Ukrajine, nego Rusija. Ali da li Rusija hoće od Ukrajine da napravi zemlju koja se ne upravlja sa strane Zapada? Pa šta znači ovo da upravlja se sa strane Zapada? Mi imamo svog legitimno izabranog predsednika, skupštinu, vladu. Imamo narod 42 miliona stanovnika, uključujući okupirane teritorije 45 miliona. Pa mi sami odlučujemo, kao i Srbija, na primjer, Srbija je uvek ponosna i upravo je tako, da vodi nezavisnu spoljnu politiku. Naprimjer, politiku vojne neutralnosti. Ukrajina to potpuno poštuje. Pa svaka zemlja ima pravo da vodi svoju spoljnu i bezbednostnu politiku. To je jedan od temeljnih principa i OEPS-a i Ujedinjenih nacija. Tako da Rusija sada zahteva da Ukrajina postane neutralna i da se demilitarizuje. Ali 2013. godine, pre početka ovog rata, Ukrajina je već bila neutralna i nije imala mnogo oružja. I to nas nije spaslo. Rusija je atakovala i napala vojno-neutralnu Ukrajinu. Dakle, sada nismo više toliko glupi kad Rusija kaže demilitarizujemo Ukrajinu. Da bi lakše uhapsila čitavu Ukrajinu? Ne. Nećemo to. Jel zaista tako? Dakle, da li se zaista Ukrajinom ne upravlja sa Zapada? Dakle, zašto ste dopustili da ste to tako i mislili? Pa to je ruska propaganda. Ali da li jeste? Ruske medije tu 100% u Srbiji dominiraju. A kad ljudi čuju 100 puta istu poruku, baš i lažnu poruku, sa ekrana televizora, oni misle da to je istina. Ali ako želite da budete u nekom savezu, onda treba da se poštuju i njihova pravila. Naravno. I Ukrajina želi da bude članica i Evropske unije i NATO-a, ali o tome će odlučiti Ukrajina i članove tih saveza, a ne neka treća strana kao Rusija.
Izvinite, još jednom. Naprimjer, Rusija vodi ovaj bezbednostni blok Taškentskog sporazuma od DKB. Da li Ukrajina kaže da aj Rusija nemoj to, to nama se ne sviđa, to preti Ukrajini. Mi ništa ne kažemo. To je pravo Rusije da ima tu organizaciju. Isto tako, Ukrajina ima pravo da izabira svoju bezbednost. Ali da li vas je Rusija, hajde tako da se izrazim, upozoravala zapravo da ne ulazite u NATO, da se ne bi približili granicama Rusije? Pa NATO je pored granica Rusije još od 1999. godine, kad je bio prvi talas proširenja NATO, a pa postoji Baltičke države i Poljska i tako dalje. Distance između Baltičkih država i Peterburga je 10 puta kraća nego između Kijeva i Moskve. To je sve blef, pa to nije blef, to je sve... Zaboravio sam reći. To je povod da Rusija vodi rat na teritoriji Ukrajine. Kako sam već rekao, 2013. godine Ukrajina nije imala uopšte ikakvih planova da postane članica NATO. I uzgred na istoku i jugu Ukrajine trenutno, na neokupiranim teritorijama, jer ne znamo šta se dešava na okupiranim, većina stanovnika, ruskojezičnog stanovnika Ukrajine, podržava članstvo Ukrajine u NATO. I to mi se šalimo da mi to zahvaljujemo gospodinu Putinu. Da pre rata bilo je 17% za NATO Ukrajinaca, a sada preko 60% za NATO. A nisam vas pitala i koje su sve teritorije danas pod kontrolom ruskih snaga? 7% teritorije, 20% BDP-a i otprilike 3 miliona stanovnika tamo na okupiranim teritorijama. Takođe, skoro 2 miliona Ukrajinaca 2014. godine pobegli su iz Krima i Donbasa na slobodnu teritoriju Ukrajine i tamo sad žive. I tokom zadnjih 8 godina nije bilo ni jednog slučaja i kakvog sukoba. To još jednom potvrđuje, između Ukrajinaca, to još jednom potvrđuje da nema uopšte i nikad nije bilo građanskog rata u Ukrajini. Polovina stanovnika Ukrajine priča ruski jezik. Polovina ukrajinske vojske priča ruski jezik. Dakle, ne jezik i ne vera je bio uzrok ovog rata, za razliku od balkanskih ratova. Ali da li je kapitulacija Ukrajine i njeno stavljanje pod kontrolu od strane Moskve cilj koji pred sobom ima Rusija? Naravno. I to kapitulacija cele Ukrajine, ne samo Kijeva, ne samo nekih određenih oblasti, nego čitava Ukrajina, ali i na Ukrajini on neće se zaustaviti. Logika Putina je ovakva. Još od 1000, pa i Jeljcina takođe, ali posebno Putina, još od početka 90. godina Rusija napravi neki agresivni korak protiv susednih država, na primjer u Transnistriji, pa posle u Karabahu, pa posle u Gruziji, Abhazija, Južna Osetija, sad Ukrajina. I oni naprave prvi korak, tako kažemo, malu agresiju. I čeka i gleda kako svet reaguje. Ako svet misli, pa to je neka mali komadić zemljišta, to nije ništa strašno, pa dijalog, saradnja sa Rusijom je za nas i novac je za nas važnija. Rusija kaže, aha, mogu da idemo dalje. I tako se to i dešavalo uvek. Ali sada najzad, posle 30 godina, Zapad je shvatio da to je pogrešna logika i da treba da damo jaki otpor. Sećamo se šta se desilo u Turskoj kad je ruski avion je bio oboren snažnom odlukom Erdogana. Ništa nije se desilo. Nije se počeo Treći svetski rat. Šta se desilo u Siriji ove teroriste Wagnera koji su bili uništeni sa američkih helikoptera, oko 300 ljudi. I šta? Da li Putin je pucao u Ameriku? Ne. Progutao to. Dakle, samo jaki otpor pomaže namo. A i druga stvar koja je vrlo važna, a to je reakcija ruskog naroda. Sada sa velikom nadom gledam kako Rusi širom Rusije opstaju protiv tog zločinačkog režima i za mir u Ukrajini. Ali ste nekako ostali sami da se borite i da pružate taj
taj otpor? Nekako postoji taj utisak da su vas vaši saveznici ostavili na cedilu? Ukrajina će preživjeti. Tokom zadnjih 1000 godina, pa ne manje, možda 500-600 godina, imali smo oko 35 ili 36 ratova s Rusijom. Sa Moskovijom tada još, jer do 18. veka Rusija se zovala Moskovija. Reč ruski se uvek, do početka 18. veka, uvek se odnosio isključivo na teritoriju današnje Ukrajine. Sveti Sava se zamonašio u ruskom manastiru, a to znači staroukrajinskom manastiru. Moskva tada još nije postojala. To je u stvari jedan od uzroka, istorijskog uzroka ovog rata Putina, kad su ukrali našu istoriju i naziv na početku 18. veka. A drugi uzroci su naravno geopolitika. Čuli smo od Putina da raspad Sovjetskog Saveza je bila najveća katastrofa 21. veka. Dakle, ne milione ubijenih u Prvom ili Drugom svjetskom ratu, ne ubijeni Srbi, 1,5 miliona u Prvom svjetskom ratu, nego Sovjetski savez i raspad Sovjetskog saveza. Dakle, on ima u glavi neku konstrukciju da ponovi taj savez u bilo kojem obliku. I još jedan uzrok ovog rata, a to je što situacija unutar Rusije je vrlo loša što se tiče života stanovnika. Rusija prodaje gas i naftu, a 60% ruskih kuće nemaju gasa u svojoj kući. Siromašni su. Kad gledate van Moskve ili Peterburga, tamo situacija je užasna. I bilo koji autoritarni lider da bi skrenuo pažnju svog stanovništva od lošeg života, on napravi neku spoljnu agresiju, neku ekspanziju. Ali znate što me zanima? Dakle, kako vi vidite izlaz iz cele ove situacije? Da moguće uopšte dijalog? Pa mi smo spremni za pregovore, ali cilj tih pregovora treba da bude da Rusija povuci svoju vojsku sa čitave teritorije Ukrajine, uključujući Krim i tamo na istoku. I to je zahtev i generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i drugih organizacija. Sad čujemo da Rusija će biti izbačena iz Saveta Evrope. Tužilac Međunarodnog krivičnog suda je rekao da sud ima jurisdikciju da prate dešavanja sada u Ukrajini i da sve te vojne zločine Ruske federacije će biti registrovani i svi ljudi, uključujući i tih koji daju naredbu, a to znači i prvi lideri zemlje, će biti odgovorni u Međunarodnom sudu. Kako očekujete da će se to sve odraziti, sve ovo što se dešava, pa i na globalnu ekonomiju? Časno da vam kažem, nisam ni mislio o tome, zato što... Pa mislim, ali za nas to nije prvi zadatak. Ali znam da ruska berza je pala jako, zahvaljujući tim sankcijama. Ti sankcije, oni su efikasni, ali oni su dugotrajni. Nama treba pomoć odmah, vojna pomoć, zatvaranje neba od ruskih aviona. Ali te sankcije, oni će... Mi kažemo da Božji žor na melju pomalo, sporo, ali dobro. Mislim da i Srbija ima sličnu rečenicu. Dakle, sve to... Bog sve vidi i ranije ili kasnije bilo koji agresor će biti odgovoran. A šta očekujete da će se dešavati narednih dana? Važno je da Ukrajina, ukrajinska vojska i ukrajinski narod izdrži te talase vojne agresije, jer šta duže mi izdržimo, a trenutno izgleda da tako jeste, to veća će biti šansa za diplomatsko rešavanje ovog pitanja. Zašto? Zato što mi smo uništili već, pa pre nekoliko sata je bilo 2800, sad verovatno preko 3000 ruskih vojnika. Grobovi sa ruskim vojnicima sada stiže nazad kod njihovih majka u Rusiji. Tužno mi je da to kažem, ali svaki okupator sa oružjem na našoj zemlji će biti uništen. Tako da ranije ili kasnije to će biti suviše i za Putina i za ruski narod.
Nekako očekujem da se što pre vrati, da se sve ovo vrati u okvir tog nekog diplomatskog rešenja. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala mi. Slava Ukrajini, živjela Srbija. Kratka pauza, a onda nastavljamo razgovor sa još dva moje gosta. Gledajte direktno sa Minjom Miletić. Moji gosti su Nikola Lunić iz Saveta za strateške politike i profesor Slobodan Samardžić sa Fakulteta političkih nauka. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Pa evo, imali ste prilike da čujete stavove obojice ambasadora. Sada, kako vama deluje cijela ova situacija? Koliko smo daleko od rešenja krize, gospodine Luniću, možda? Pa ova situacija je posebno u vojnom smislu eksplicitna. Znači, ruske snage su prešle granicu, oni se mogu podrazumevati kao agresori i naprasno su prekinuli sve diplomatske napore da se dođe do mira. Sada je teško očekivati mir dok se ne ispune ili dok Putin sa svojom supremacijom vojne moći ne ispuni svoje ciljeve. Kakvi su to ciljevi, mi možemo u ovom trenutku samo nagađati. Ali jedan od strateških ciljeva možemo da zaključimo da je uništavanje vojne moći Ukrajine. Da se ona sa takvom vojskom i sa naoružavanjem koje su u posljednje vreme primili ne oporavi dugoročno. Druga stvar koju možemo pretpostavljati je na neki način oživljavanje projekta Nova Rusija. Znači, postavljanje nekog satelitskog režima koji će... Ali gdje će te granice biti i dokle će zahvata, da tako kažemo, ukrajinsku teritoriju, to niko ne zna osim Putina. Profesore? Pa, izbio je rat pravi. Možemo da ga ocenjamo ovako ili onako, ali u svakom slučaju Rusija je prešla granice susedne države, te prema tome prekršila međunarodno pravo. Ali iza toga postoje razlozi i ja bih nešto rekao o njima. Imajući u vidu ovaj prekršaj međunarodnog prava kao neki primarni okvir cele stvari. Rusija je osjetila sebe ugroženom od NATO-a, ne od Ukrajine. NATO je ovdje odigrao glavnu ulogu. On je prosto godinama gurao Ukrajinu u taj sukob i ponašao se veoma neodgovorno. Ukrajina nema razloga da bude, tako kažem, transmisioni kajš NATO koncepcije njegove geopolitičke širenja na istok i suzbijanja vojne moći suparnika kao što je Rusija. Dakle, tu je odigrana jedna tako prljava igra, ako mogu tako da kažem, koja je dugo igrana i koja je završila porazom Ukrajine i žrtvom Ukrajine, koja je, tako da kažem, kriva samo toliko što je poverovala NATO. Dakle, objektivno gledano, njena teritorija je ugrožena, njene granice su prekoračene, ali to je učinjeno iz geopolitičkih razloga treće strane. A kad kažete poverovala NATO, na što konkretno mislite? Da će oni pomoći Ukrajini u smislu da će vojno intervenisati? S obzirom da smo čuli ambasadora Ukrajine da oni to nisu očekivali, da im to nije rečeno. Ali prvi je problem Ukrajine što je htjela da uđe u NATO. Rusija je osjetljiva na to. Da je NATO ušao u Ukrajinu, Rusija ne bi mogla nikako da brani Ruse na istoku Rusije. To je sad jedan drugi razlog. Zato što bi onda NATO imao pravo da uđe u rat sa Rusijom. A taj rat bi već bio, tako kažem, totalni rat. To bi bio planetarni rat. I NATO je vodio takvu politiku sve vreme dok je Ukrajinu gurao u pravcu spora sa Rusijom i konflikta, on je istovremeno pokušao da uključi i Evropu ili Evropsku uniju u tu stvar. Tako da je prosto Amerika imala jedan cilj da iz nekih svojih razloga zapravo pokaže mišiće, imajući u vidu činjenicu da na vojnom planu ona već dobila takmaca jednog ozbiljnog, to je Rusija, a na ekonomskom planu još ozbiljnije takmaca, to je Kina. To ona ne može izgleda shvati da nije jedina super sila sada na svetu, kao što je bilo pre. I oni imaju neku vrstu potencijala, imajući u vidu stanovišta njihove političke elite i poslovnih krugova. Znate, to je prosto jedan sklop interesa koji je terao na to. I obično, dakle, nevini stradaju. Ukrajina je napravila grešku što je htjela da uđe u NATO, imajući u vidu ruske objektivne strahove da bi to ugrozilo njihove takođe geopolitičke interese. Verujem da oni su u jednom momentu shvatili da NATO njih ne može da brani, jer ne može da zarati sa Rusijom zarad Ukrajine,
već je trebalo zapravo da se instalira tu, pa da u nekoj drugoj fazi jel, pokaže svoje mišiće i prema Rusiji. A to znači da je nekako Ukrajina prepuštena sama sebi sada u celoj ovoj situaciji? Pa evo, po ovim rečima, gospodina profesora, bi mogli zaključiti da ukoliko neka zemlja želi da uđe u neku međunarodnu organizaciju, da je to njeno pravo, mora da se pita neka sila. Da li je to Amerika, da li je to Moskva ili da li je to neka treća strana. Pri tome mi vidimo onda da je Ujedinjene nacije kao međunarodna organizacija izgubila svaki dignitet po tom pitanju. Znači, da li ćemo doživjeti sudbinu Lige naroda koja je trebala čekati drugi svjetski rat da izgubi kredibilitet ili trebamo sada menjati na kraju krajeva i međunarodne norme koje se ne slijede kako treba. Jer vidjeli smo s jedne strane Zapad je govorio o jedinstvenom slučaju Ukrajine, Kosova, a sa druge strane svi etnički konflikti u svijetu im je veoma primamljiva presedan Kosova, kako bi se taj presedan ponovo mogao upotrebljavati. Prljava igra NATO-a, ta sintagma, ta fraza ne stoji. Zato jer ukoliko sada analiziramo tehnološke mogućnosti, na 10 do 12 milja od obale bilo koje zemlje stoje nuklearne podmornice sa balističkim raketama, kakve veze ima više dokle neka organizacija ide i dokle ne ide? To ima veze kad pričamo o dometima taktičkog oružja, kad pričamo o dometima strateškog oružja, to je relevantno jer Amerika i Rusija graniče. Imaju zajedničku granicu. Ali hajde da vas pitam i ovo, pa ćemo nastaviti razgovor o dešavanjima u Ukrajini. Mogli smo da čujemo večeras, dakle, zaključke sa sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, pa me i u tom kontekstu zanima, dakle, Srbija se odredila, dakle, poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine, ali neće uvoditi sankcije Rusiji. Dakle, kako sada, evo recimo, reakciju međunarodne zajednice očekujete? Pa međunarodna zajednica je jedan eufemizam. Znate, vi prosto imate, po međunarodnom zajednicu se podrazumevao do skoro samo zapadni svet. I oni su forsirali to vrstu značenja i ona je bila nekako spontano opšte prihvaćena. A iza toga je stajala sila i nasilje. Te ratove koje Amerika vodila širom sveta, posljednjih recimo 4 ili 5 decenija, dakle nekih 30 ratova, u posljednje 2 decenije, bar 10, 12, stoje iza ovog zajedničkog naziva međunarodna zajednica. To znači oni što odluče, to odlučuje međunarodna zajednica. Sad se stvari, što se tiče tog termina, nešto menjaju. Znate, ona postaje nekakva kako tako uravnotežena struktura, te prema tome može da se zove međunarodna zajednica. Sad, kad me tako pitate, zanima me da vas interesuje mišljenje Kine ili Zapada, ili Rusije. Pa hajde, evo sad mi odgovorite i Zapada, pa, ne, i Kine i Rusije. Što se tiče Zapada, on to neće dobro primiti. To je sasvim jasno. Dobro. Oni su hteli da uguraju Srbiju taj čitav svoj proces. Što znači šta? Kakvim će pritiscima biti izložena Srbija sad? Pa, znate šta, bit će pre svega političkim pritiscima izložena. Ja ne verujem da će da doživi sankcije. Jer Srbija, tako kažem, nije izazvala tako nešto, a mislim da bi to sa njihove tačke gledišta bilo nepopularno. Jer Srbija je bila izložena sankcijama 90. godina veoma dugo. Sad je to stvar nekako primljena i smirilo se. Sad jednom dovedu sankcije, meni bi bilo jako nerealno. Ali bit će pritisaka, bit će tih podzemnih ucenjivanja, dakle tih tajnih nekih kanala uticaja, što je inače svojstvo celog tog, tako kažem, vojno-civilizacijskog kompleksa koji mi zovemo Zapad. Što se tiče Istoka, Istok će to dobro pozdraviti, dakle možda ne eksplicitno, da ne bi izazivao Zapad kontra Srbije. Verovatno će imati takta u tome i tu ćemo biti u nekoj ravnoteži. A što se tiče samih zaključaka, prosto da kažem svoje mišljenje, stvar je, tako kažem, diplomatski dobro izvedena. Ja nisam veliki pristalic ove vlasti, ali kad je reč o spoljnoj politici, tu čovjek mora nekim drugim kriterijama da pristupi. Dakle, nekako je to dobro dimenzionirano, uravnoteženo i prosto je zemlja negde provedena između sile i haridbe. Znate, znači, jedna i druga stena su nekako izbegnute, tako da taj brod plovi nekako prema dalje. Da je postupila drugačije, čini mi se da bi se očešali razbila o jedno te dve stene. Tako da mislim da je uravnotežen zaključak. Složio bi se potpuno sa profesorom. Znači, sintagma
Narušavanje teritorijalnog integriteta Ukrajine je veoma pogrešno, što je izrekao predsjednik države. Možemo mi to interpretirati kako god želimo, ali po meni je to osuda i to stoji. Preambiciozno bi bilo da smo u ovom trenutku očekivali neku vrstu sankcija ili pridruživanje sankcijama. Nedostaje samo jedna tačka, po meni, a ta tačka bi podrazumijevala da Beograd nudi svoje medijatorske usluge i Kijevu i Moskvi. To bi bilo izvanredno kad bi i Moskva i Kijev u ovom trenutku to prihvatili, ali dobro je što je predsjednik države kod ovakvih pitanja pozvao na nacionalno jedinstvo. Mm-hmm. Za ovakva pitanja i za pitanje pregovora sa Kosovom, tu nema mjesta političkim šibicarenjem. Mm-hmm. Tu iza ovakvih odluka zajedno moramo podnositi i benefite i štetu. Što znači šta? Slušala sam jednu vašu izjavu pre nego što se ovo desilo večeras, gde ste rekli, gde se tada čekalo reakcija Srbije, nismo znali još šta će biti odlučeno, pa ste vi pomenuli da je predsjednik Vučić veoma pametan i umešan političar, kako ste rekli, sposoban političar, ali da mora da pokaže sada i da je lider. Dakle, da li je kroz ovo pokazao upravo to? Mislim da je u strukturi ovakve vlade izveo maksimalno moguće. Jer, pazite, mogu da kažem, danas se na konferenciji ovoj gospodin Dačić ponašao kao Sir Humphrey Appleby u komediji Da ministre. Jednostavno izveo predizborni performans u situaciji kada postoji, kako da kažem, jedna globalna pretnja miru i gdje Srbija može imati znatne posljedice, ne samo od međunarodne zajednice, nego i u regionu, od svog okruženja. Koje su moguće posljedice? Uh-huh. Moguće posljedice su ne samo formalne, a to mogu biti sankcije ili tako nešto, nego mogu biti neformalne, a to je izolacija, neka vrsta izolacije. Recite. Ali u ovom trenutku mislim da je ovo izvedeno u ovakvom predizbornom periodu na odličan način. Po pitanju Kosova, kako će se to odraziti? Pa ja mislim da neće imati direktne uticaje na pitanje Kosova. Kosovo je postalo zamrznuti konflikt. Dakle, to je ono što je Demokratska stranka Srbije, kad sam ja bio njen član, svojevremeno zagovarala već od 2008. godine da bi to trebalo bude strategija Srbije. Dakle, dok se ne raščiste neke međunarodne okolnosti koje bi trebalo da idu nama u prilog, treba stvar držati tako na ledu. To Vučić nije uradio, on je pokrenuo pitanje sa briselskim sporazumom, tu je napravio veliku grešku. Ali što se tiče ove situacije, ja ne vidim način da bi se neko od tih velikih sila Srbiji svetio, jer kad je reč o zapadnim silama, jer se dosta osvetio, dakle, bombardovanjem i posle pomaganjem albanskog faktora na Kosovu da napravi svoju nezavisnu državu i pomaganjem te države. Ali, tako da nema kud gore, znate. Profesore, samo jedno pitanje i za vas. Dakle, jesu li velike sile ovdje pokazale kada se krši, kada se ne krši međunarodno pravo? To mislim u kontekstu današnje ove situacije vezano za Ukrajinu, ali u kontekstu Kosova, bombardovanja 99. Jel možemo reći da nema tog doslednog principa? Apsolutno. One krše, dakle, pokazalo se sad i sa strane Rusije, a pre toga se pokazalo sa strane Amerike i NATO-a da se to radilo u više slučajeva. Najdrastičnijem slučaju bivše Jugoslavije, SR Jugoslavije, gde je zaista prekršeno međunarodno pravo drastično, a boga mi i u, recimo, slučaju Sirije i još nekih slučajeva gde je to tako učinjeno. Da kako Iraka, znate, sa onom izmišljenim povodom da se raspolaže oružjem za masovno uništenje, što je Komisija Ujedinjenih nacija pokazala da nije tačno. To je dakle jedan akt, a drugi je ovaj koji smo sada prisutni, ulazak Rusije u tuđu državu, u sused, s tim što u toj stvari Zapad ne bi smeo ništa da kaže. Znate, a Rusija opet ne bi trebalo da mnogo priča o tome, budući da je sama ušla u isti problem. Sad govorim sa nekog stanovišta objektivnog, ako hoćete pomalo i moralnog, ali to je zaista činjenica. Znate da oni menjaju svoje stanovišta kao košulje, jel, normalan čovjek, i da oni osjećaju sebe velikim silama, dovoljno jakim da bi mogli da tumače pravo kako oni žele. Da, samo bih naglasio,
zamrznuti konflikt na našoj teritoriji. To je politično korektna formulacija. Međutim, šta ona u praksi znači, posebno u vojnom kontekstu? To je priprema za sljedeći konflikt. To smo vidjeli u Nagorno Karabahu. Zamrznuti konflikt dok se Azerbejdžan nije pripremio dovoljno dobro za otpočinjanje novog konflikta. Tako je i sa Kosovom i Srbijom. Mi moramo uložiti i stat iza liderstva, kogod to bio, ne mislim sada na aktualnog, kogod to bio, da bi se taj zamrznuti konflikt na ovakav ili onaj neka način pokušali da riješimo. Ovdje sam, slušali smo i ambasadora Harčenka koji je u nekoliko navrata ponovio reč genocid. Genocid je politizovan pojam, jako, posebno u posljednje vrijeme. Međutim, ja pošto sam rodom iz Hrvatske, moram da kažem da sam zauzeo stav da samo žrtve mogu i njihovi potomci, naravno, mogu ocijeniti da li je nešto genocid ili ne. I ukoliko govorimo o Doluji, to jest bio neka vrsta genocida, jer je istjerano stanovništvo. Ali, saučesništvo je zajedno sa Rusijom realizovano Oluje. Jer Rusija je naoružala hrvatsku vojsku. Rusija je 40 aviona i 30 helikoptera i obučavala pilote i uspostavila logistički centar da bi ti piloti bombardovali kolone srpske. Takvi smo možda u širu temu. Da, jesmo, ali čini mi se da ovo nisam čula ranije da neko ko je, evo, poreklom iz Hrvatske, da je rečeno da je to što se desilo, kada se desilo Oluja, da je zapravo počinjen genocid nad onda srpskim narodom. Pazite, svaka imperija u istoriji, to će profesor još bolje znati od mene, je počivala na projekciji moći i utjecaja. Najgore posljedice su bile kad je to obezbjeđivala vojnom silom. Međutim, najgeopolitički, najprofitabilnije bilo kad je to obezbjeđivala svojim zabludama tih stanovnika. A Srbija je u nekom vrsti zablud. Kakva je uloga Rusije na Balkanu? Najbolje je objasnio akademik Kekmečić. On je rekao da ruska misija je uvijek jedan nacionalni pokret suprotstavljala drugom i nastojala da taj obračun nikada ne prestane. Da se vratimo sada na... Da, ovo bi se moglo dugo pričati, ali vodite vi razgovor. Ja bi imao što da kažem, ali bojim se da ne zavučemo emisiju u neki drugi kanal. Ali hajde da vidimo šta očekujete će se dešavati narednih dana kada govorimo o ovoj ukrajinskoj krizi. Pa narednih dana očekujem da će ruska strana završiti planirani posao. Dakle, da u potpunosti onemogući ukrajinske vojne snage da deluju. Oni su se tako i orijentisali i to im je bio glavni vojni cilj. Znači doći do kapitulacije Ukrajine? Doći će do pregovora. Znate, kapitulacija je jedan složen pojam i jedan konkretan pravni pojam, tako da ne bih koristio za sada kapitulaciju, znate. Ali bih koristio taj termin pregovora u kojoj će pregovarati jača i slabija strana. E sad, da li treba uzeti zdravo za gotovo ovo što je Putin rekao da hoće da pregovara? I što je Zelenski rekao da također hoće da pregovara, a onda je Putin rekao samo ću da bih prihvatio da vojska bude ta koja će da politički predstavlja Ukrajinu, što je pomalo protivrečno budući da je pretpostavka i pregovara da se vojska uništi, ili tako? Ili, tako kažem, diskvalifikuje iz te igre. To nisam razumeo. Ali u svakom slučaju to vodi ka nekoj vrsti rešavanja koje će trajati jako dugo, i onda će možda postati i rešavanje sa nekim posredovanjem, ali ne učesnika u toj igri, recimo NATO-a ili Amerike, ali ne bih isključio neke evropske učesnike u tome, kao što je slučaj sa Minskim sporazumima. Ali šta je bila ta tačka kada je predsjednik Rusije Vladimir Putin odlučio da vojno interveniše sada? Pa kriza svaka počinje sa ovu konkretno sada krizu je započelo u principu Ministarstvo spoljnih poslova kada je dezavuisalo suverenitet Ukrajine. Lavrov je objasnio da priznaju sve suverenitete u ex-SSR zemljama osim ukrajinske. Prema tome, to liči na nefunkcionalni brak gdje supruga želi da izađe iz tog braka, a bivši muž ne da ili tako nešto.
A u svakom slučaju mene zabrinjava potencijal ovoga sukoba. Ovaj potencijal ovaj sukoba bi mogao da ima mnogo šire razmjere. Današnja izjava gospođe Zaharo je izjavila da ukoliko Švedska i Finska odluče da promijene svoj tradicionalni neutralni status, da će imati posljedice. Nikada niko nije govorio o posljedicama dok nije Putin počeo govoriti o posljedicama i to takve koje svjetska istorija nije nikada upamtila. Ali da li sve ovo vrijeme, dakle, Zapad nekako nije ozbiljno shvatio predsjednika Putina? Pa pazite, sve obavještajne procjene su govorile da Zapad veoma ozbiljno shvata Putina. Međutim, ratna propaganda je govorila upravo suprotno. Kao što smo čuli od ukrajinskog ambasadora, šest dana pre intervencije sa podsmehom se govorilo oko tim obavještajnim procjenama Zapada. Jednostavno je bilo sve, u vojnom kontekstu je bilo sve logično. Ako vidite da su oni imali strateški problem obezbjeđivanja pitke vode za Krim, onda se moglo pretpostaviti da je njihov cilj obezbjeđivanje između ostalih i tu pitku vodu. I to se moglo pretpostaviti da će oni to obezbjediti. Već su, usput rečeno, već su to prvi dan obezbjedili vojnom intervencijom. Profesore, kako će sada, evo, čuli smo, dakle, Evropska unija, Sjedinjene Američke Države planiraju da uvedu sankcije Rusiji, razmatra Evropska unija da uvede sankcije i Putinu i Lavrovu. Dakle, kako će se to odraziti sada na Rusiju? Pa ona će se izolovati, ali neće samostalna biti. Znate, postoji ta Azijska unija, postoje dobri odnosi sa Kinom. To je drugačija situacija nego 90-ih. I meni je prosto glupo da se deluje na način 90-ih godina. To pokazuje da Amerika nije ništa naučila u posljednjih 20 godina i nije prihvatila takmace, znate, kao objektivne suparnike. Dakle, oni će se prosto izolovati od Zapada ili će Zapad njih izolovati od sebe. Tako da će oni sticajem okolnosti morati da okrene sve kapacitete i trgovinski i tako dalje prema istoku. Tu ima puno zemalja, mnogo više nego što mi znamo i vidimo. I Kina, razume se, kao najjači centar. I ja mislim da će oni ekonomski preživeti zahvaljujući tome, jer nije za okruženje totalno sankcijama, kao što je recimo Jugoslavija bila u prvoj polovini 90. godina, to se dobro sećamo, neće to doživeti. A ta situacija je nenormalna, znate, to je, pazite, poslovni svet će se pobuniti protiv toga na zapadu i na istoku. Znate, ta svetska trgovina, svetski protok financija, ono što je globalizacija u pravom smislu reči, ima svoju dinamiku. I ona ne trpi, tako da kažem, parcijalne mere. Neće to samo uticati na Rusiju, nego će uticati na Evropu, uticat će na cijelu svijet. Pa Evropa ovdje je najveći gubitnik. Znate, 14. godine kad su zaveli sankcije, oni su posebno Nemačka, Poljska, koji su izvozili u Rusiji puno. Nemačka je imala nekih 7.000 firmi sa 40.000 zaposlenih tamo. Pa ste, cvetao je biznis, trgovina, turizam, sve se razvilo kako treba. Nekome to nije odgovaralo, znate. Prosto da se Evropa vezuje tako za Rusiju na jedan mirnodopski način. Krenuo je promet gasa i znate, jedni imaju novac, drugi imaju robu. Pa kupuju. Odjednom je ispalo da je Evropa zavisna od ruskog gasa. Kako je zavisna kad plaća pošteno i kad ovi pošteno isporučuju? Znači, neko je, dakle, forsirao taj konflikt. I Evropska unija kao lojalni član takozvanog koncepta kolektivne bezbednosti Zapada je na to pristala. Sa velikim štetama za sebe. I ona će imati jako velike štete, kao i Amerika sama. Da, ali evo, Rusija je, dakle, završila Severni tok, pri kraju je i Južni tok. Jer ovo nije trenutak u vremenu, dakle, kad Rusija zapravo treba da ima dobre odnose sa Evropom, zbog nafte, zbog gasa. Rusija se odlučila na vojnu intervenciju, a svi vrlo dobro znamo, dakle, kako rat utiče na ekonomiju. Pa vidjeli smo, svjedoci smo posljedica ove vojne intervencije Rusije. Napravljena je kohezija NATO-a, mnogo veće jedinstvo unutar Evropske unije. Srbija će biti, ukoliko pokušao neku trgovinu sa Moskvom, bit će praktičku izolaciji. Neće više biti preleta za vojnu tehnologiju preko Bugarske, Makedonije ili Mađarske. Jednostavno, svijet se ujedinio.
Čak i tradicionalno neutralne zemlje, što sam spomenio, su počele razmišljati o kolektivnoj bezbjednosti. Jer kolektivna bezbjednost nudi ne samo manje troškove, nego nudi i pouzdanu zaštitu. Od, posebno u tim pograničnim područjima gdje nemate povjerenja u komšiju svog, odnosno suseda. Zato pričamo o Finskoj i Švedskoj u ovom sada trenutku. Ali dobro, evo ovdje je Ukrajina ostavljena od strane NATO-a na cedilu. Ukrajina, dakle, nikada, sama Ukrajina nikad nije imala ni šanse da uđe u NATO. Zato jer nije imala definisane svoje granice. Svaka zemlja sa nedefinisanim granicama ne može biti ući u NATO i da bude dio artikla 5, da zajednička odbrana. Samo trenutak. Recite. Znate, kolega, svaka zaštita u međunarodnim odnosima podrazumeva i pokornost. Zaštitu čini jedna strana, a druga strana koja koristi zaštitu vraća toj prvoj strani pokornost. To je zakon istorije, znate, to nije od juče. Jeste, profesore. To je, prema tome, kad govorite o nekom sinergijskom efektu kolektivne bezbednosti, imajte u vidu da neko vodi igru, a neko nosi vodu. To prosto naravno morate imati u vidu. To smo, profesore, najbolje vidjeli u Nagornom Karabahu kad je ODKB bio i kada je Moskva vodila igru za ODKB. Tamo član 4 podrazumijeva da sve članice imaju kolektivnu zaštitu, ali Bjelorusija kao članica ODKB je isporučivala u toku ratnih dejstava rakete Azerbejdžanu, koji nije u ODKB, a ne Jermeniji koja je u ODKB. Dobro. I evo za kraj, ima li posle ulaska ruskih snaga u Ukrajinu ikakve šanse diplomatija ili smo ovdje sada svjedoci propasti diplomatije? Evo za kraj. Pa ako dopustite, ovdje je diplomatija podbacila. Čim je oružje počelo da radi, ona se povukla. Znate, ona je pokušala preko dva minska sporazuma da učini nešto i tu je Ukrajina krivac, po mom dubokom uverenju. Ona nije ispunjavala uslove. Znači, pričamo sad detalje, nemamo vremena. Znate, proradila oružje i kada ono bude stalo, a to je kad jedna strana bude zadovoljna, a druga strana se predala. Znate, to je sad takva situacija. Onda će zaista ponovo da diplomatija da bude uključena. I ja se prosto nadam da će korak po korak to ići ka nekom privremenom ili povremenom miru, ali nekog prijateljstva ili nekog saniranja tih štetnih posljedica po ljude, znate, i po sećanja i sve to neće biti decenijama. Tu je, dakle, posejano seme zla i ono će trajati jako dugo, a diplomatija će to, tako da kažem, da zataška i da napravi jednu prividnu površinu i to je maksimum koji ona može da učini. Pa slažem se sa profesorom da posljedice će biti loše emocije i sa jedne i sa druge strane, osim ukoliko se ovaj autokratski režim u Moskvi ne promeni. Jednostavno, ne možemo u ovoj sada situaciji potpuno verovati ratnoj propagandi, jer i sa jedne i sa druge strane je u pitanju ratna propaganda. Koliko je žrtava, koliko je uspješna ruska vojska, koliko nije u ovim trenucima, ili koliko demonstriraju rusko stanovništvo, a koliko ne u Rusiji, što smo mogli vidjeti po društvenim mrežama. Ali ja se nadam miru, jer ovo sve što se dešava nije vrijedno niti jedne jedine suze bilo kog djeteta, pa tako i ukrajinsko. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala vam. Hvala i vama što ste bili sa nama. Mi se vidimo sljedećeg petka, tačno u 21 čas. Prijetno.